Prošlog petka na konferenciji za medije, održanoj ispred Starog dvora, narodni poslanik stranke Zajedno, Đorđe Miketić, pokazao je i pustio snimak za koji tvrdi da se na njemu čuje kako gradonačelnik Beograda, Aleksandar Šapić, preti vlasnici restorana Košnica i njenoj deci. I preigrava. Sad je sve ugroženo i deca. Sama si to tražila. O ovim pretnjama se aktualni gradonačelnik Beograda nije oglasio, nije potvrdio, niti ih demantovao. A što se zapravo dogodilo? Restoran Košnica izgorao je pod sumnjivim okolnostima 2021. godine. Zatim je nakon obnove srušen po nalogu građevinske inspekcije u novembru 2022. Prema tvrdnjama poslanika Miketića, u vreme rušenja su zabeležene ove pretnje. Šta se dogodilo i da li je na snimku Šapićev glas? O tome ovoga jutra razgovaramo sa vlasnicom ovog restorana. Moja sagovornica je Ljiljana Đokić. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Dobro jutro i hvala što ste me pozvali. Dakle, vi tvrdite da je ovo glas gradonačelnika Beograda. Kada ste dobili ovaj poziv? Ovaj poziv sam dobila 6. decembra. I to je tih 9 sekundi, to je jedino i to što se čuje, to je jedino što se i dogodilo na tom pozivu. Dok sam se ja osvestila o čemu se radi, prekinuto je, ja sam ponovo pokušala da pozovem taj broj, ali on već bio isključen. A što je prethodilo tome? Hajde malo da se vratimo. Dakle, vi od 2018. godine imate taj objekat, to je ugostiteljski objekat, na teritoriji opštine Novi Beograd. Kako ste dobili dozvolu? Ja sam 2018. dobila dozvolu da tu napravim montažno-demontažni objekat i 2019. Košnica počela da radi. Šta je postojalo na toj poziciji pre toga? Postojalo kao i svi tamo neki manje lokalčići na osnovu kog sam se ja nadogradila i napravila taj restoran u saglasnost opštine. Ja sam dobila sve potrebne dozvole. Tako sam se i otvorila, tako smo i radili. 2021. je izgoreo. Ja sam navela jer sam citirala tvrdnje poslanika Miketića, a on kaže pod nerazjašnjenim, odnosno sumnjivim okolnostima. Zbog čega? Kako je izbio požar? Zato što je ovaj požar je izveštaj iz policije taj da je puklo crevo od gasa i navodno, oni sami kažu da je navodno puklo crevo od gasa, na tome se to sve i završilo i navodno smo ostali na tome. Eto, tako da. A vi sumnjate na šta? Pa, posle svega sumnjam na sve. Posle svega što se posle toga dogodilo, sumnjam na sve, jer sam sve vreme posle tog požara, ja sam pokušala da obnovim taj lokal i jesam ga obnovila i imala sam sve vreme podršku kabineta gospodina Šapića, koji je tada bio predsednik Novog Beograda. Nikad se lično nismo videli ni upoznali i smatram da je to sasvim u redu, jer sam ja imala komunikaciju sa njegovim kabinetom. A zašto biste vi kao vlasnica jednog ugostiteljskog objekta na teritoriji imali bilo kakvu saradnju sa kabinetom gradonačelnika? Pa, to je opština. Morate kad ste na bilo koje gradnje, bilo šta da tražite, bilo šta da radite, morate da budete u komunikaciji sa opštinom. Ali sa nekim službama koje su zadužene za to, pa ja sam bila upućena kabinet i sa njima i jesam. Zato što ste imali neke privatne kontakte i mogućnost? Ne, uopšte kad se desio požar, te nemili, oni su sve meni izlazili u susret i tako sam se sa njima i bila u komunikaciji. Stvarno sam imala podršku opštine Novi Beograd, pa i njegovog kabineta. Naglašavam njegovog kabineta zato što stvarno nisam ni osnovno mogla da očekujem sled narednih okolnosti. Šta sam posle dobila. I šta se onda krenulo da dešava? U kom trenutku više nemate tu podršku? Pa tu podršku nemam od tog trenutka kad oni prelaze na gradsku vlast, kad on postaje gradonačelnik. Sve se okreće u bukvalno 7 dana. Oni mene totalno izopštaju iz tog pravnog dela, gde više ne priznaju da sam ja vlasnik, nego ruše nekog čoveka iz 2016. godine. Gde su naložili rušenje tog objekta koji je pokušan da se napravi 2016. ali se i srušio, imaju dokaze u inspekciji da se srušio. I tad nastaje sav problem koji nastaje. A da li vi imate dokumentaciju u kojoj piše da ste vi od 2018. godine vlasnica tog objekta? Naravno da da. Ne bi mogla da dobijem. Po kom osnovu onda se oni vraćaju na prethodnog vlasnika?
Po tom osnovu da jedino tako, ako bi otvorili novi predmet, ne bi mogli tako da sruše tako brzo objekat. I oni se vezuju da tad, 2016. to nije obavljeno, iako postoji dokumentacija kod njih da jeste. Ono što ste takođe naveli, što se navodi, da tokom rušenja vama nije omogućeno ni da izvedite sobstvene stvari iz lokala. Ne, ništa, nisam smela da priđem lokalu. Oni mene ne priznaju, oni mene nisu priznali uopšte da postojim tu, kao da nikad nisam ni bila na tom mestu i imala lokal, niti bilo šta. Nisu mi ništa dali. Šta je ostalo u tom lokalu? Ostalo je 40 tona gvožđa koje se uložilo, pošto je lokal morao da se napravi kao montažno-demontažni. Sve lokal je bio pred otvaranje. Bukvalno sve. I ništa ne znam šta se sa time desilo. I koji su vaši onda postupci dalje? Dakle, kada je usledio ovaj poziv? Šta je to što ste vi uradili? Šta mislite da je uslovno rečeno isprovociralo ovakvu reakciju? Pa imali smo veliku podršku. Restoran Košnica imao veliku podršku što gostiju, što kolega i onda se to na Instagramu se objavljivalo sve to što se događalo. Ja pretpostavljam da je to provociralo. Ja sam 2. decembra imala poziv od gradonačelnika. Imam 6 propuštenih poziva na koji se nisam javljala jer sam smatrala u stanju u kojem sam bila. I smatrala sam da sad već kad je srušeno sve, nema potrebe da se, kad se nismo do sad nikada čuli, a molila sam i svi smo prijatelj do prijatelja, prijatelj do prijatelja, da nekako se reši ta situacija. Ali imali ste njegov kontakt? Ukoliko znate da vas je on zvao, dakle očigledno je onda postojao neki kontakt? Ne, nikada. Ne, nikada. Dobro, i on vas zove, vi znate da vas on zove, vi imate njegov broj telefona. Ja se ne javljam, to je bilo 2. 6. Ja sam umeđu vremenu imala dosta poziva, tih nekih ružnih i pretećih na Viber i na WhatsApp i onda prijatelji mi kažu da instaliram to za snimanje i da se više ne javljam na te takve pozive. I 6. usleđuje taj poziv gde se samo to što se čuje, to sam i ja čula dok sam se osvestila kako šta, taj poziv je prekinut. I više se niko nije javljao na taj broj telefona, to jest isključen. I koje su vaše pravne mogućnosti? Šta ste vi posle toga preduzeli? Posle toga ja sam odmah otišla da prijavim na opštini na kojoj sam u policiju. Bila sam odmah posle toga u 29. Sutradan sam bila u tužilaštvu. Potrudila sam se da svi dobiju taj snimak. Svima sam sve dostavila i od tada do sada ništa se nije desilo. Ali bukvalno se ništa nije desilo. Ja se bojite, ukoliko ovde su izrečene i pretnje upućene vama i vašoj deci? Naravno da se bojim. Ja sam samo žena i ništa više. Naravno da se bojim posle svega što sam doživela. Umeđu vremenu država je stala i za gradonačelnika i za mene niko nije stao. Šta je sa drugim lokalima? Tu u tom komšiluku postoji i drugi lokali. Pa koji svi lokali u Beogradu, mislim, svi koji su i ovaj lokal je bio u procesu legalizacije i dogod se ne dobio neki odgovor, taj lokal, bilo koji od tih lokala ne mogu da budu rušeni. Tako da, ali moj je mogao. I sve je to bilo tako. Čisto da objasnimo to, dakle, vi ste predali dokumentaciju za legalizaciju dok traje postupak, dakle, dok se ne proceni da li ćete dobiti ili nećete dobiti legalizaciju, po zakonu ne bi smeo objekat da se sruši. Svi ostali lokali u okolini su takođe u tom procesu legalizacije. Tako je. I svi su i dalje tu. Nijedan od njih ne su. I treba da budu tu, jer tako sam trebala i ja da budem tu do nekog odlučivanja da li sam za rušenje ili nisam za rušenje. Nekog pravnog postupka. Neki pravni postupak mora da postoji. Niste uspeli da nađete odgovor na pitanje zašto ste vi bili meta, a ne a komšije nisu. Pa ja lično mislim zato što ja sam bila na najboljem mestu i mislim da me je to mesto koštalo svega ovoga. Hoćete da kažete da neko želi da dobije to mesto? Tako je. Ja nemam drugi odgovor. Ja bih voljela da znam odgovor i čime sam zavredila svu taj način, na takav način, tu mržnju i to neprijateljstvo koje je posle usledilo od gradonačelnika. Na tom mestu gde je bio vaš restoran i gde je, evo, malo pre smo imali prilike da vidimo i to zgarište, sada su klupice postavljene za sedenje. I to ne znam ko je to odobrio, odakle se izdvojen budžet, ko je napravio taj plan da to umjesto toga budu te dve klupice. Čiju reakciju sada čekate? Pa
Pa očekujem reakciju policije, tužilaštvo. Očekujem normalnu neku reakciju na sve ovo što sam preživala, neku normalnu reakciju. Očekujem neke odgovore na neka pitanja koje nisam ni dan danas dobila. U vašem ugostiteljskom objektu je radilo 23 ljudi, je li tako? Jeste. I oni su sada gde? Pa, mi smo svi preživjeli taj neki stres i jako smo se radovali i ja sa njima da ponovo počnemo da radimo. Ali eto, to se nije obistinilo i krivo nam je svima. Hvala vam mnogo što ste govorili za probudu. Hvala vam što ste me pozvali. Svakako da ćemo nastaviti da pratimo ovaj slučaj i da ćemo dobiti sve ove odgovore o kojima smo govorili.